Znači, ova poseta govori da imamo podršku čitave vlade, ovde sada ajde i napredne stranke, najjače stranke, i želeo bih da se zahvalim za dosadašnju pomoć, koja nije bila mala, znači, ovih mesec dana, a normalno i da zamolim i da zloupotrebim sada ovu posetu, da i u buduće i malo, što kaže, ne malo, nego mnogo više nam pomognu, a to će nam trebati. Posle ćemo obići proizvodne pogone, pa će se sami uveriti kakva je situacija. Mislim da je to najbolje vreme. I to je to za sada.